usmeravaju. Ali, nažalost, Ivana iz Čačka nije jedina, jer je statistika na temu raka dojke i dalje poražavajuća. Zato ćemo vas ne samo danas, nego sve češće podsjećati na važnost preventivnih pregleda. A, drage dame, u tome će mi se danas pridružiti iz Novog Sada naša Sandra Zekić. Je li tako, draga Sandra? Tako je, Marija. Ako se sećate, u oktobru prošle godine uradili smo jedan veoma zanimljiv prilog prve mamografije, moje prve mamografije. Ja sam se prvi put susrela sa ovim pregledom i želela sam koliko god mogu više svim damama da dočaram prvo kako on izgleda, da nije bolan i koliko je bitan. O tome pričamo i danas tokom Nacionalnog dana prevencije protiv raka dojki, zato što su pregledi pre svega ono najbitnije, na što stvarno sve dame treba da idu bar jednom godišnje, a sa mojom sagovornicom upravo iz tog priloga od prošle godine i danas pričamo i ona nas upoznaje sa nekom statistikom, doktorka, je li tako? Nacionalni dan danas, da li se smanjuje ta statistika oboljevanja žena od raka dojke? Pa, nažalost, ne. Brojke su i dalje dosta dramatične i ne ide nikakvom smanjivanju, niti broja žena koje na godišnjem nivou obole od karcinoma dojke, a nažalost ni onih žena koje umiru od karcinoma dojke. A dopiru li do njih, šta kažu vaše iskustva, medijske kampanje, prilozi poput ono koje smo mi uradili, apeli stalno kad god je neki od dana koji se posebno obeležava, pa i teme koje radimo između svega toga? To je ono što je jako dobro. I onaj vaš podvig u oktobru prošle godine je stvarno bio izuzetno propraćen i dobro prihvaćen. Bude li više žena kad vide tako neke priloge? Absolutno. Je li to se oseti u praksi nekako? Apsolutno da. Osedi se pogotovo taj neki prvi period posle nekog priloga, posle neke emisije. Tad se jako oseti. Ajde, još jednom nadamo se da će nas i danas čuti, da podsjetimo ko sve i kada mora da kontroliše dojke, koji su to periodi kroz koje žene prolaze, a kada bi bilo pravo vreme da se prvi put prekontroliše. Znači, prvi pregled dojki, radiološki prvi pregled dojki, podrazumeva ultrazvučni pregled i on bi trebao da počne oko 30. godine života. Radi se jednom godišnje, sledećih 10 godina do 40. godine, kada se preporučuje prva, odnosno bazna mamografija. Mamografije se posle kod urednih nalaza rade na svake 2 godine, a između se uradi jedan ultrazvučni pregled. Ukoliko je sve u redu, to ide tim algoritmom. Ukoliko se nešto nađe, naravno onda... Bitno je da se našlo. Bitno je da se našlo i to je ono na što apelujemo. Zašto treba doći na redovne preventivne ili screening preglede? Hvala vam, doktorka, puno. Evo, zajedno ćemo se i odjaviti, ali ono što nam je doktorka danas donela u današnju emisiju jeste poklon 3, je li tako, pregleda. 3 pregleda za jednu... Da. Za koga ćemo? Pa, evo ovako, daćemo jedan ultrazvučni pregled za neku mlađu žensku osobu koja se sprema za proces van telesne oplodnje, znači ultrazvuk. Jednu baznu mamografiju, znači žena neke od 40. godine koja želi da uradi prvi preventivni mamografski pregled. I jednu mamografiju i ultrazvuk u sklopu toga za gospođe starije životne dobi. Hvala vam puno, a dragi dame, ukoliko ste čule to sve i želite da dobijete jedan ovakav poklon na današnji dan, 150poklon@prva.rs je adresa na kojoj do kraja emisije treba da se javite, a mi se nadamo da ćete biti to baš vi koji nas sada gledate i slušate. Toliko za sada iz Novog Sada. Hvala ti, Sandra.